Pa ja što mogu da kažem, ja sam čovjek koji duže pamti, neke starije, i duže pamti, znam šta je pio i koji je pio, pio po staro vreme Kuba, reći mi govoreći, znači jedna ekipa vrlo, vrlo poštovana, respektabilna, tako da znam gde smo došli i ovo nije slučajno, ja sam, nisam iznenađen ovom gostoprimošću i onim svim uslovima što smo zatekli ovde, zaista divni ljudi, dobri uslovi i sigurno sam da neće biti poslednji put. Mi znamo da u Srbiji sve počiva na korenima, na nekoj tradiciji, ako po tome gledamo, Pirot sigurno da uzima jedno vrlo, vrlo visoko vredno mesto u svemu tome. Nadamo se i željom od srca, kao što i nama poželi da i mi, ovo je te generacije koja se stvara, kontinuirano većina da smo prvi put zajedno, tako mi vama želimo od srca da uđete u više dana takmičenja i da Pirot ponovno zauzme mesto koje mu pripada i po uslovima, ima jedan teren fantastičan, možda i jedan od najboljih u Srbiji. I zaista ovo što znači, ovo gostoprimstvo ljudi i sve što nismo ni sumnjali, i sve ovo što može se i delikatesa što može da se uživa u Pirotu, i sve nam je ponuđeno, tako da zaista pričam od srca i u svoje ime i u svojih stručnog štaba i igrača, zaista smo uživamo ovde i nadam se da, kao što ste rekli, neće biti posljednji put, da ćemo se češće sretati i da ćemo jednim drugim čestitati na uspešnim rezultatima. Želim vama sve najbolje i da uskoro, kažem, i uspete i u fudbalu i da Pirot postane onaj grad kakav je bio, znači sportska veličina u Srbiji. Eto, od srca vam želim.